I zdravo drugari, ja sam Vučko Serbijan. Danas ćemo igrati Minecraft epizoda 1 preživljavanje. Idemo da napravimo prvo naš svet. Ovo je nova super verzija, stvarno, ali ja ne mogu da plivam, ne znam zašto. To mi je jedino čudno. Ostali mogu, ali ja ne mogu. Kakav glitch je ono bio. Odmah vidimo ovcu, ekstra. Znači, 2 ovce. Bam, bam. 3 ovce! Da li je ovo realno? Eno je 3 tamo. Ne znam da li je vidite. Tamo. Brate mili. Znači već 3 ovce, ovo je super početak. Ne moramo da se borimo s onim zombijima. Da li je ovo realno? Ovo je raj ovca. Okej. Idemo do drveta. Joj, i cave. Ekstra. Znači, ovdje ćemo da iskopamo. Izvinite zbog ovog zvuka. Neće biti ono videa jednu nedelju, 2. Možda će biti na svaku nedelju, zašto idem na put u selo. Ali ne znam stvarno da li će biti. Teško, boga mi da će biti. Možda i ne znam, pošto ovaj klip neću. Aj brate. Sad ako me ubije ovaj creeper. A našao sam raj, brate. Rajovac. A baš sada mi ne treba ovaj creeper da mi dolazi. Aj, jao. Idemo. Ovdje ćemo malo drveta da iskopamo. A vi ne čujete ništa zato što ja nosim sluške. I ne vidite tu. Aj jao, brate. Ajmo da napravimo ovdje lepo malo vuda. Jedan crafting. I to sve možemo lepo da skupimo u stik i gotovi smo. To sve lepo možemo ovdje da stavimo. Idemo prvo da izgradimo naš krevet. Tako. Onda nam ovo ne treba. I moramo pjuk da napravimo da bi otišao da iskopam. Ne znam, nije šta. Ćemo to lepo da skupimo, stikove stavljamo ovdje, ovo tu. I spremni smo da idemo da kopamo. Gde ćeš crafting table, trebaš mi. To ono, ja vidim nešto. Ne možeš to da mi radiš. Moram da pobegnem. Brate, creeper. A nije ni noć počela u ovom preživljavanju. Ajmo malo ovog ovog kamena da iskopamo sa ovim mojim tajanstvenim pivkom. Okej.
Tako, idemo dalje. Treba će nam dosta kamena. Da bi preživjeli. Zato što treba nam peć, pijuk, mač, sekira, svašta nešto. I ako nađemo iron, odmah craftam pijuk i kopamo ga. Izvinite što šmrcam. Jutro je, pa je jako ladno. Aj, brate. I evo nas, posle kratke pauze, evo, malo sam dogradio napravio kuću. Izašao sam iz one rupetine, samo sam malo gradio kuću da bi imao šta. Uzeo sam kaktus za zeleni krevet. A koliko sam ja bio glup, ja mislio sve vreme snimam, ono pričam sam sa sobom. Samo lagano. Ekstra. Znači zaobilazimo kripera, stripera, što bi rekao Srbijan. Nećemo da umremo odmah na početku ovog preživljavanja, znači nakupili smo. Da! Evo sad ću ga da prespavam. Da, pa ću namestiti tu spawn pa ako umrem. Da, evo idemo da prespavam. Zajebavam me ovo Minecraft. Konačno mogu lepo da spam, da se odmaram. Beži, beži, beži! Aj, jao. Nemoj mi tu pored kuće. Ujao, brate mili. Ups, izvinite. Game. Snimamo. Lepo da izađemo ovdje. Stavimo crafting. Napravit ću jednu peć. Tako. Imamo sebi peć. Da. Tome nastavim. Možda će nam krov biti od zemlje.
Pošto me mrzi sad da idem po kamene, ali ću praviti krov od kamena. Da, morat ću i pod drvo. 2 drveta. Izvinite. Evo nas. Posle toliko vremena našao sam drvo. Uzet ću sve od ovog drveta. Napravimo kuću i završavamo epizodu. Pošto traje prilično dugo. Vidimo se kada stigne. Evo nas. Stigli smo. I sada ja lepo da napravim vrat. Ajde. Sad ću ja lepo sve to da skupim. Aj bre! Ovdje pećnica. Prvo ćemo napraviti ovaj krov. Pošto moramo da vidimo koliko će mi ostati drveta. Da, morat ćemo poludrveni krov. Polukamen, poludrveni krov. Evo ga. Pa dobro, ostalo mi je dovoljno. Ovdje stavljam i ovo lepo ja da ispečem. I ovdje završavamo epizodu. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Subscribe.